Draga dečice, moje ime je Gordana Laković. Danas ću vam čitati priču iz moje nove knjige Dečije carstvo koja izlazi ove godine. Knjiga bez slova. Milan je najviše na svetu volao da čita. Pošto je pročitao sve knjige koje ima u kući, otišao je u biblioteku. Dok je obilazio police, pred njegove noge pala je knjiga. Prašina sa nje naterala ga da se zakašlje. Podigao je i video da na koricama nema naslova, a kada je otvorio, na njenim listovima nije bilo ni jednog jedinog slova. Bila je potpuno prazna. To ga je zbunilo. Nikada pre nije video knjigu bez slova. Taman kad je hteo da je vrati na policu, učini mu se kao da iz nje dopire glas. Odlučio je da uzme i prelista praznu knjigu. Možda će mu reći nešto što pre nije znao. Udobno se smestio na stolicu i otvorio prvu stranicu. Istog trenutka biblioteka je počela da se pomera, da se okreće, da raste i da raste. Police su se razmicale, lusteri su se dizali u vis, zidovi su se rušili. Sve oko njega se okretalo u nekom vrtlogu u koji je bio uhvaćen i u koji je padao i padao i padao. A onda je sve stalo. Otvorio je oči i ugledao most. Vodio je do ogromnih gvozdenih vrata. Kroz njih se ulazilo u nečije carstvo. Onaj isti glas ga je pozvao unutra. Ubrzo je ustanovio da u tom carstvu caruju knjige, a da je ona što je pala pred njegove noge bila kraljica svih knjiga. U dvorištu je ugledao žonglere i gutača vatre, ukrotitelja lavova i klovnove na biciklima. Niz široke stepenice silazila je princeza, a za njom je trčao princ. Cipelica je ostala, a princeza sela u kočije i odvezla se niz ulicu. Milan je pošao za njom, želeći još jednom da je vidi, ali ni princeze, ni kočije, već iza prvog ugla više nije bilo. Umesto nje, tamo je stajala devojka u iznošanoj haljinici koja nije imala jednu cipelicu. Rekla je da se zove Pepeljuga. Dok se opraštao od nje, začuo je haj ho. 7 patuljaka je koračalo uz pesmu. Znao je da idu prema rudniku i da će tu negde naći i Snežanu. U fontani se sunčala Arijel, mala sirena. Njen princ će sigurno doći. Prvo jedan da nađe Pepeljugu, pa drugi Snežanu, tek onda Arijel dolazi na red. Rekla mu je da ne mari što čeka. Fontana je prostrana i udobna. Skrenuo je ka ogromnoj bašti, ali se izgubio i završio u šumi. Naišao je na Crvenkapu, koja mu je rekla kako da se vrati u dvorac, a on je upozorio da pazi kome se poverava jer u šumi ima opasnih životinja. Crvenkapa se nasmejala i rekla mu da zna kraj priče i da ne brine. Sa drveta su sleteli Petar Pan i njegovi drugari. Zvončica ga je posula čarobnim prahom i pozvala da leti sa njima. Kada se probudio, u rukama mu je bila knjiga. Nije morao da je otvori. Znao je da je pisana nevidljivim slovima kojima piše mašta. Naravučenije. Znao je da idu prema rudniku i da će tu negde naći i Snežanu. U fontani se sunčala Arijel, mala sirena. Njen princ će sigurno doći. Prvo jedan da nađe Pepeljugu, pa drugi Snežanu, tek onda Arijel dolazi na red. Rekla mu je da ne mari što čeka. Fontana je prostrana i udobna. Skrenuo je ka ogromnoj bašti, ali se izgubio i završio u šumi. Naišao je na Crvenkapu, koja mu je rekla kako da se vrati u dvorac, a on je upozorio da pazi kome se poverava jer u šumi ima opasnih životinja. Crvenkapa se nasmejala i rekla mu da zna kraj priče i da ne brine. Sa drveta su sleteli Petar Pan i njegovi drugari.
Zvončica ga je posula čarobnim prahom i pozvala da leti sa njima. Kada se probudio, u rukama mu je bila knjiga. Nije morao da je otvori. Znao je da je pisana nevidljivim slovima kojima piše mašta. Naravučenije. Mašta piše najlepše knjige.